Dobar dan, gospodine Ozrene. Zdravo, Šojiću. Prijatno. Hvala, izvoli. Neću da smete. Izvolite. Sedi. Zahvaljujem. Još jedan pribrzo, gospodine. Pojao sam čorbu. Izvoli rusku salatu. Dakle, Šojiću, šta si mi to donao? Molim? U torbi. Šta imaš? Pa, ništa. Nosiš praznu torbu, a? Pa, nažalost. A pune gaće? Pa, za te pune gaće dođu da objasnim kasno. Dozvolite. Želite čorbu? Samo ako je teleća. Teleća. Teleću hoću. Prijatno. E, sad da objasnim zašto sam napunio gađe. Izvinite. Probao sam rusku salatu. Pređi na škamp. Izvoli, Šojić. Od kada je počelo da se kleca s ove financije, tašne se masovno otimaju na ulicu. On samo prije. Udarite s kanate za vrat s jednu ruku, a s drugu ti opet tašno i bega. Da, i džepovi stradaju. Ali zgaće ide malo teže. Dok on meni skine gaće na ulicu, to traži vreme, a njemu se žuri. Šta će s tim? Pa da zasjetljetim. Evo ti sirća ovde. Aha. A šta je ovo? To je ako ti pozli. A od čega da mi pozli? Sve je zagađeno, moj Šojiću. Ja, jeste, kad se ozme, zagađena rana, zagađena voda, sve je zagađeno, truju nas. Ali ništa ti zagađeni. Vodim ja račun. Samo ti jedi, pa kad završiš, ako Bog da zdravlja, razgovarat ćemo o poslu i o političkoj situaciji. Thank you.